koji način ste uopšte poziv iz jedne institucije koja, pretpostavljam, vam nije bila uopšte u fokusu, kako ste ga razumeli i ovaj, šta je bio razlog da inicijalno prihvatite? Za mene je jako to bilo uzbudljivo iz razloga, ja sam sedala i dan danas se sećam te male kancelarije u Bite festivalu i zazvonio mi je telefon. Ja sam na prvu reakciju sam bila ne. Znači prva misao mi je bila kao ne, ja nemam tu šta da tražim i moj rukopis ne može da se poistoveti sa ansamblom Kolo. A onda mi je bilo čudno zašto ako me Vlada zvao, pa kao Kolo i ništa mi tu nije bilo jasno. Znači dobila sam jednu jednačinu koju ne mogu da rešim. I onda je kao pa dobro, ajde ja da odem na sastanak da vidim šta stoji iza toga. I u stvari posle mog prvog sastanka sa Vladimirom Dekićem i njegova vizija i u stvari ta neka kreativna energija koja je izlazila iz njega, šta mi kao tim možemo i želimo da napravimo od ansambla Kola, to je bilo to da ja želim da budem deo tima. Koncert Kolo na Taš Majdanu je faktički bio naš prvi zajednički projekat. I nekako se desilo da baš taj prva saradnja bude za jedan veliki, veliki koncert i veliki zadatak i rediteljski, naravno, i izvođački. Ovo je bio moj prvi ozbiljan susret sa narodnom igrom. I ja sam u stvari tu počeo da otkrivam šta sve, gde su specifičnosti te igre. Negde je to, kako bih rekao, neke kanone koje treba slediti kad slikate igrača, da se vidi ta figura, da se vidi pokret, da se vidi ruka, da se vidi noga. To sigurno postoji i u narodnoj igri, ali je unutarnja dramaturgija drugačija. A ja zaista mislim da bilo koji projekat koji radite, ne samo igra, nego bilo šta što se snima, mora da se sledi ta unutarnja dramaturgija i da se prilagodi način snimanja, način rediteljskog razmišljenja prema onome što se tu dešava. Ne, meni je bio zaista veliki izazov, jer ja ranije nisam imao toliko kontakta sa tradicijom, sa tradicionalnim motivima, nisam toliko, volao sam uvek istoriju, ali nikada nisam imao priliku da koristim istoriju kao direktnu inspiraciju za neki rad i da se vodim tom formom nekom istorijskom. I da tražim zapravo dobru praksu unutar dizajna koja opet nekako odgovara nekoj dobroj praksi nasleđa i tradicije. Ono što je bilo bitno, najbitnije bilo meni, to što je ideja bila jako zanimljiva. A ideja je nešto što mi već prethodnih nekoliko godina radimo, to je stvaranje savremenog ansambla. Ali način na koji mi komuniciramo sa publikom, on treba da bude pomeren. I u prethodnih nekoliko godina mi praktično svakim danom i sve što radimo, svi u ansamblu Kolo sa ove strane ovog kreativnog tima koji pre svega se bavi komunikacijom prema spoljašnjosti, ono što mi pokušavamo da uradimo je da ansambl učinimo da on ide u korak sa vremenom. Kažem, kad god ulazim u ovu zgradu na neki dogovor, sastanak ili snimanje, ili kada odlazim u neki prostor gde se susrećem sa ljudima iz ansambla Kolo, u neku koncertnu dvoranu ili gde god da jesmo, ja dolazim sa osmehom i radošću. I mislim da je to jedan od važnih, vrlo važan element da bi se nešto dobro uradilo. Morate biti dobro raspoloženi, morate imati tu neku energiju, a ono što je bitno to je da svi ljudi u ansamblu Kolo, počev od igrača, instrumentalista, pevača, pa do uprave i ljudi i produkcija i svi, pa čak i ljudi koji nisu direktno na sceni, znači računovodstvo, knjigovodstvo, vozači i garderoberi, odišu tom dobrom energijom i dobrim raspoloženjem. I onda je sve jednostavno. I ne samo što je jednostavno, ta energija koja postoji s polja se definitivno
plasira unutra. I onda rezultat što koji vidimo na kraju u igri ili u onome što je nastup ansambla, to se jako dobro prepozna. Kada smo imali sastanak pred početak ove sezone, kad smo se posljednji put, ja mislim, svi videli zajedno na istom mestu, i došli smo na sastanak sa ciljem da smislimo ime sezone, to jest da dođemo sa predlozima, smislimo ime sezone. I onda sam ja izneo predlog ime sezone, imena koji je spostavljeno na kraju kao ime sezone kolorizacija. I Miloš Kozlovački je podigao glavu ovako i rekao, pa ja sam mislio istu tu stvar. A na dvojice nismo razgovarali o tome. Ono što mi je fantastično je da ta stvar koju sad toliko puno volim, ti nastupi i ta scena, fenomenalno mi je da je naš posao kreativnog tima sada da izvan te sale koja je krcata talentom zapravo demonstrira vrednost i bitnost ovakve jedne ustanove i nalazimo beskonačnu inspiraciju u već postojećem materijalu i vrednoj riznici dobara u obliku reči, pokreta, plesa, muzike, kostima. To je stvarno jedna beskonačna, neću kažem rupa, jedan beskonačni misterija inspiracije. Da. Jedan izvor, tako je. Izvor dobre inspiracije.